Postignuti uspesi u ovoj godini su nemerljivi kada je reč o našoj istaknutoj umetnici Gabrijeli Ubavić. Na otvaranju Evropskog prvenstva u atletici zapevala je svojim maestralnim glasom, a note su se nizale kako u zemlji, tako i u inostranstvu, te sa ponosom možemo reći da je Gabrijela Ubavić naša sugrađanka koja proslavlja ime Srbije širom sveta. Početi godinu koncertom u rodnom gradu i to na moj omiljeni praznik Božić stvarno je veličanstven događaj i bilo je predivno, prepuna sala, iako je padala ledena kiša, eto to nije sprečilo sugrađane da dođu. Sledili su još mnogobrojni koncerti širom Srbije, zatim Trebinje, isto utisak jako lep ostavio je koncert u Čačku, gde stvarno je publika bila isto fantastična i to mi je bilo prvi put u stvari da nastupam u Čačku, zato i pominjem. Naravno, pored toga, mislim, još drugi gradovi, Smederevo, ali da kažem, tamo sam već nastupala, pa već me i publika poznaje. Ono što je poseban utisak ostavilo na mene jeste nastup u Jerusalimu. Imala sam tu veliku privilegiju i čast da budem pozvana u Patrijaršiju Jerusalimsku i Patrijarh me je zamolio da mu otpevam Hristos Anesti i Kirije Eleison, tako da zaista je to bio jedan veliki blagoslov i za mene nešto posebno i velika privilegija. A što je ostavilo još veći utisak na mene jeste kada sam ja završila pevanje Hristos Anesti. Onda je on zamolio vladike da mi otpevaju to isto kako bih ja čula vizantijski stil, pravi vizantijski stil pevanja. Veliki uspeh ostvarila sam u Ukrajini, bila sam pozvana kao gost u operi Rigoletto, Verdijeva opera Rigoletto. Ja sam igrala glavnu žensku ulogu Džildu. Bilo je fantastično. Predivan teatar u Lvivu, to je zapadna Ukrajina. Predivna atmosfera, ovacije sam doživela, prepuna opera. Moram napomenuti da je izuzetan kvalitet i mojih kolega i dirigent, orkestar, stvarno je bilo na vrhunskom nivou i bilo je veliko uživanje pevati. Pomenuli ste da je tu bilo i nagrada da se osvojila. Da, naravno, eto, da se vratim na Srbiju, jako mi je drago, dobila sam zlatnu značku koju mi je dodelila kulturno-prosvetna zajednica za nesebičan i predan i dugotrajan rad i stvaralački doprinos u širenju kulture. Koji su sada planovi za ovu blisku budućnost? Što se tiče opere, standardno tu je Češka aktuelna, zatim evo sada i Ukrajina. Vidjet ćemo, nešto sam razgovarala sa Beogradskom operom, doduše početkom godine, pa su izrazili želju da gostuje. Naravno, uvek rado nastupam u Srbiji. Mi ćemo vas pratiti u buduće, jer nam je jako dragoceno sve ovo što vi radite.